večera ponovo slušam pesmu. Isti stihovi srce mi greju, dodirne nečiju tuđu ruku. I slušam kako se drugi smeju, večeras ja sam ponovo pijan. Nema je, a tu je baš u meni, greju me sećanja i crno vino. Mnogo je kiše ove jeseni. Večeras ja sam pijan, znam, zbog tuge i ljubavi naše. Ja smejem se i maštam sad, svirajte tiše, dignimo čaše. Večeras ja sam pijan, znam, zbog tuge i ljubavi naše. Ja smejem se i maštam sad, svirajte tiše, dignimo čaše. Večeras ponovo slušam pesmu, isti stihovi srce mi greju, dodirnem nečiju tuđu ruku i slušam kako se drugi smeju. Večeras ja sam ponovo pijan, nema je, a tu je baš u meni, greju me sećanja i crno vino, mnogo je kiše ove jeseni. Večeras ja sam pijan, znam, zbog tuge i ljubavi naše. Ja smejem se i maštam sad, sirajte tiše, dignimo čaše. Večeras ja sam pijan, znam, zbog tuge i ljubavi naše. Ja smejem se i maštam sad, sirajte tiše, dignimo čaše. Svirajte tiše, dimimo čaše. Sjedimo. E, tako je vruće. Divno je što je atmosfera u studiju spontana. Odmori malo, popi. Popi, ovo je u duhu, domaće, u duhu domaće, u duhu naziva vašeg ansambla. Dragi gledalci, upravo ste čuli jednu od kompozicija sve popularnijeg ansambla, bar za sada u Nišu, ansambla Pijane strune. Svedoci smo da ovaj žanr koji i oni neguju sve više i više postaje popularan u Nišu. Setimo se Meraka i nekih drugih sastava, pa vi, o njima smo sve čuli. Da. Vi ste jedan od novih sastava, imamo povod zašto smo vas pozvali u studio, pa bi da krenemo redom. Kad je nastala vaša grupa? Vaša grupa je nastala ovako otprilike pre, kada je prema dve, tri godine. Nastupili smo prvi put u Lazarevom hanu, nije bio ovaj sastav, bio je drugi sastav. Od tada svirali smo u Lazarevom hanu, onda Banovina gore, restoran Banovina, Amfora, Ambasador sad 6 mjeseci. E sad ovako važno pitanje, studijskim radom da li ste se bavili do sada? Do sada nam. Do sada nismo, samo kafanskim jednim radom. Kafanskim. I evo smo sada u onom, onoj oblasti o kojoj želimo da najviše popričamo večeras, već je tako, već je 6. 18 i 12 minuta, 13. Da. Vi ste snimili prve demo snimke i hoćete malo bolje da objasnite. Ti ako si najspremniji možeš da nastaviš da objašnjaš. Pa evo, snimili smo demo snimke u Radio Nišu, naše kolege. Kompozitor je? Kompozitor je Minja. Minja Marković. Marković. Inače kompozitor i drugih starogradskih pesama koje potiču iz Niša. Da. Snimili smo ta 4 demo snimka i jedna pesma je primljena, prihvaćena gore Beogradsko proleće. Znači vi ćete se pojaviti... Njegova kompozicija Stari tramvaj se zove kompozicija i mi ćemo izvesti tu kompoziciju na Beogradskom proleću. 9. ili 10. maja, ne znam tačno kada. E pa da svima vama poželimo mnogo uspeha uz... Jer ta kompozicija ide na redu, pošto svi naravno znamo da je ovo playback i da nije uživo, mada ćemo na kraju ovog razgovora iznenaditi gledalce, ići ćemo i nešto uživo. Ovo je playback, je li ova kompozicija koja je naredna
ide na Beogradsko proleće. Ne, ide Pijane strune, to je naša kompozicija. To je sa sljedeća na magnetofonu. Pijan je posvetio nama tu pesmu, našem ansamblu. To je Mije posvetio Pijanim strunama. Da krenemo. Kapano stara, drugaru mili, odavno ovde mi nismo bili, a staro društvo još nas čeka, sećanja lepa i ona daleka. A staro društvo još nas čeka, sećanja lepa i ona daleka. Ja sada pevam, ja sada patim, ne mogu više da mi se vrati. Pijane strune, nek tiho zvone, do tvoje lice u magnu tone. Ja sada pevam, ja sada patim, ne mogu više da mi se vrati. Pijane strune, nek tiho zvone, do tvoje lice u magnu tone. Drugari veri, nek pesma krene, mislim na nju i oči njene. Pevajte sa mnom, al tiho tiše, o ljubavi samo i ništa više. Pevajte sa mnom, al tiho tiše, o ljubavi samo i ništa više. Ja sada pevam, ja sada patim, ne mogu više da mi se vrati. Pijane strune, nek tiho zvone, dok moje lice, nek tiho zvone, dok moje lice u manu tone. Evo sada nečega što smo se malo pre dogovorili na licu mesta. I ajmo da govorimo intonaciju. Prvi put jedna stara gradska pesma uživo iz studija. Nije važno koliko, vi znate, mi znamo dalje. Noć je pala, kola stala, oni vrani, i vrata se zaštila. Kapani, nekog nema, krčmar drema, preko stola, druže, nismo dva poema. Pričo sa ti o proleću, možda neću, možda čino, i duno ako u sveću, se odmete u zaludno, se odmete u zaludno. Ajmo svi! Oči jašu, haj na čašu, dođi druže da te pita, kome njene ruke mašu, ove noći dok se spita. Oči jašu, haj na čašu, dođi druže da te pita, kome njene ruke mašu, ove noći dok se spita. Bez svršetka. Pijan smištu mjesto metka, mjesec smištu, nebo luta, kočijašu, svrati kola pokraj puta. Na noć je pala, kola stala, konji brani i vrata su zaškrivala. Stop.
dođi druže da te pita kome leve ruke mašu ove noći dok se skita ove noći dok se skita ove noći dok se skita ove noći dok se skita. Dragi gledoci, pošto smo dobili negde oko 50-ak poziva, kako nam javljaju iz režije, da Pijane strune još bi trebalo da nastupaju, evo, mi smo se dogovorili da oni urade ono što će raditi na Beogradskom proleću ove godine. Kompozicija se zove? Stari tramvaj. Kompozitor je? Minja Marković. Minja Marković i... Aranžer Jovica. Gavrilović i Dalesin Sestek, naš drugi kolega. Pijane strune sa kompozicijom sa kojom će nastupati na Beogradskom proleću ove godine. Na tramvaja više nema, na tramvaja.